Napoleon is back, baby! I vreme je da pobedimo Knights and Healers. Vidim igrica koristi moje taktike i dala mi je jako malo manis. To nije dobro. Inače, jako želim da vidim koji je zadnji level u ovaj... U ovaj drugari Dynasty kampanju. 900. Da li mogu da iskopiram? I da li se računa kao kopiranje? Vidite, ne mogu li da iskopiram! Igrice mi da manje manis! Ima da čitujem. Ako te stavim gore, da li neće da padneš? Nemoj da padneš. Nemoj da padneš, ovo je stupid. Ovo je... Rekao sam ti da je stupid. Nemoš brige. Ne treba meni! O, please, padnite, treba da padnete. Drži se, drži se! Oh my god, znam da si vidio neke stvari, ali oni su stupid. Nemoj da se kilujete dok padate! Jesi li samo ti živ? Šta ima toliko zanimljivo u taj kamen? Motherfucker! Šta si rekao? Šta si rekao, a? Molim! Blup! Okej, come on, umri, pani dole! Come on! Ajde! Yes! A, ne treba meri ni 1000, ni 200! Ima da ih pobedim sa 180 igrice! Easy! Easy, dokle god nemaju strelice, sad imaju strelice, to ne možemo da uradimo. Katapult ovde nije efikasan iz jednog razloga. Raspoređeni su. I nemamo pare za kralja, oh no. Okej, imamo pare za svraku i oh no. Oh no, imamo samo za dva Froda ovde. Ovo ima da bude jako teško. I već su mrtvi, Frodo i su mrtvi. Zašto moja svraka nikad ništa ne uradi? Ima da kupi, ima da ju sa tamburom ovo. Yeah. Nije fair! Igrica im da igrica daje više para na kompjuter nego meni. Wheelbarrow, tako je, iskutrljici tamo do njih. Molim te, prođi do njih. Nice, prvi red je preživeo. Prvi, okej. Come on. Why? Come on, bilo je tako dobro, preživjeli smo prvi napad i sve. Možda ovi sa hay barrel ima da prežive bolje. Džubra jedna, bacuju se dole da ih moji prate. Kaže vam, igrica me kopira. Pogledajte, hoće da skoči dole. Pusti ga da skoči dole, nemoj da ga pratiš. Kaka mi kaže jedna luda tamburaška. Nemoj da ga pratite, tako je. Imate štitove te i sve u redu. I te šta piće male. Dakle, potrebi strelaca su ovi. Okej, to je bilo dobro. Ovi nisu normalni kamikaze neke. Sviđa mi se taktika. Tri katapulta. Naravno. Of course. E pa, igrice, ja ne možeš da pobediš mene mastera u katapultima. Tako je, ne možeš. Prosto nije realno. Ovako ovde i ovde. I ovde i ovde. I tako je. Čak ima i više par da ostavim nego što mi treba. I više nego što mi treba. Da, yes! Vidiš! Letite, svrake moje. Zašto letite dole? Zašto svrake lete dole? Da li se davi neko dole? Želim da znam... Želim da znam zašto moji vojnici su toliko glupi. Zašto su moji svrake meni uvek ovoliko glupi? Ali jedan je mrtav. Sve u redu. Steady edgy ghost! Kad god se rešiš. Kad god se rešiš, baci svrake. Imaš još uvek šanse da ih ubiješ. Mislim, nije... Šta je to bilo? Oh, wow. Oh, wow. A, s obzirom da si dodge, opraštam ti. Opraštam ti. Čak sam imao i 500 više manis. 4000, tako da ima da stavimo, znate, 3 giant. Bitch! Yeah! Jedan hit. Oh! Oh, yeah. Da li možeš spati moje drvo? Moje, kako se zove ono? Bonsai drvo! Yeah! Bonsai drvo! Atak! Sviđa mi se kad ga udari sa strane pa ih lansira. Ali izgleda da ne ume to više da radi. Prišli su mu jako blizu, ne može udari. What the fuck was that? Come on! Okej, dobro, uspio si, bravo, svaka čast, good job. Yes, ima da upijete sve to. A iza ima da stavim dve svrake, jer zašto da ne fuck ovu igricu? Kada AI ume da bude džubre, umem ja da budem još veće džubre. Tako je, letite moje svrake! No, imaju ove! Da mi skrenu prvu pažnju. Dobar potez igrice, ali nije dovoljno dobar. Not good enough! Moje sceno, moji ljudi od cena. Ima da upiju sve to tvoje što imaš. Ja tako je sa svojim štapićem. Da li jeste imaš štapić, drugari? Sa svojim štapićem! On ima da vas osvoji. Jer svi znaju. Oh, okej, svrake su došle, to je bitno. Dve svrake! He, easy, easy. Easy! Tri kralja, okej, jedan, dva, tri. Četiri. Jer imaju puno kraljeva. I onda ima da stavimo dva ovde i dva ovde da upiju prve strele. I onda ima da stavimo halflings. Samo toliko imamo, ozbiljno. U redu, to bi trebalo da završi posao. Upijeli prvi, upijeno! Napad je upijen!
Sve u redu, napadni strelce. Hajde, bazite, mašite tim krilima i s frakama, mašite tim krilima, maši! Maši! Okej, možda svi napadnu samo ovog jednog. Okej, barem nisu precizni. Jel on tupio moju straku? Tako mi stegao, nešto udetelo ovde. Okej, možda mi se učinilo. Moguće da mi se učinilo. Dobre, imamo još svrake. Svrake. Oh, nice. Oh, nice. Mora da imamo dovoljno da završe posao ovde. Come on, svrakas! Come on! Navijamo za vas. Smash like, drugari. Victory. Royal. Easy chicken pile moje. Chicken royal pile. Ne. Chicken winner dinner. Dinner winner chicken. Winner winner chicken dinner. Aha, imate puno vojsku. Dakle, ima da stavim scarecrow i scarecrow jer fuck you, igrice. I onda ima da stavim hay barrel jer zašto da ne? Ha? Zašto da ne? It's good. And I don't care. I onda, znate, kao i uvek stavimo fireworks. Jer oni su također fino dobri. Ovako ovde, da. Ali oni ima da panu dole, jer ih znam. Nisu normalni. I bard. Jeste, bard ovde, jer da im skrene pažnju. Hehehe, fuck you ti, tvoje zmije. Moje svrake ima da blokiraju vaše sunce. Moje sunce. Nemoj da paneš dole, come on, stavio sam te gore s razlogom. Sa razlogom. Zašto ideš ti stepenice? Come on. Drugari, ne sarađujte ni malo. Jel moja svraka mrtva? Svraka mi je već mrtva ovde. Okej, nice, dobro, barem blokiri ga malo tu, dok god možeš. Čim svraka dođe do mog ovog, gotovo je. It's the end. Ima nego ugrizi za dupe. Evo, već pokušavaju da ga ugrizi za dupe. A leva strana je mrtva sve. Desna strana je poprilično živa. Okej. Okej, giant samuraju, ti si moja jedina šansa. Ti si, jel ti to ubijaš? Ubio si svoje. Ubio si svoje. Okej, nema veze. Nema veze, dok god ubijaš i njihove, neću da se ljutim. Dobro je što ne koristiš taj mač. Sviđa mi se kako ima mač, a ne koristiš ga uopšte. To je dobar potez. Mislim, hej, dok god su mrtvi, znaš, nije problem. Come on, come on, kick it, punch it, piss. Oh shit, motherfucker. O, iskoristio si mač! Oh, ta poza, though. Nema veze, super ekstra. Ako znate na što mislim. Sanim ću, drugari, blesavi ste, come on. Nemojte da ste blesa, vidimo sljedeći level. Okej, tree giant, ti si moja jedina šansa ovde. I malo mi fali za svrakamen. I cheerleader, imaš i navijačicu. Oh my god, imaš navijačicu. Go, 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 bonsai tree. You can do it all. You can kill them all. Oh my god, stvarno može. Maši, go, go, yes. Oh my god, glupi minotaur, go. Ne, ti nisi minotaur, jesi li? Ne, nisi! Gdje je Minotaur? Odletao je gore! Jel već je u sunce? Oh my god! Ne, ono ga tamo čak! Nemoj da diraš čovjeka sa njegovom bonsai drvo. Oh my god, toliko! Toliko! U redu, drugari, ne možemo više ovako da koristimo secret units. Prosto nije fair prema ostalim, znate, igračima. Znači, ne možemo više to da radimo! Najozbiljnije, znam da želite, ali ne možemo. Morate da se kontrolište ponekad. Hajde, fire dragon... Guzal duh! Oh no, imaju Zeus! Burn Zeus! Oh my god, spalili smo Zevsa! Hehe! Ko bi rekao, Afrobatice, da si toliko genije? Sve što ti treba je mali zmaj i ubiješ boga. Ko bi rekao? Ova vojska mi čak nije ni trebala. Oh my god, Digi, šta to radiš? Prelaziš brzo ove levele! Snap out of it! Moraš da budeš loš! Ali želim tako da budem Ice Giant ovde. Želim da ga iskoristim, čekao sam 6000 mani tako dugo. PUNCH! Yeah! Mislite da možete da pobedite mog džina? On je kralj! On ima štitove na nebitnom mestu. On može da udari sebe u guzu ako poželi. Fuck you, balisto jedna! Piece of shit, yeah! Reći drugima da se ne šale sa nam. Ha! Pathetic! Pathetic! Ne možete vi mene da ubijete ako ga ovo ubije. Ako ga ovo ubije... Gledajte ga. Come at me, bro! Come at me, šta samo to imaš, a? Jadno! Jadno! Jadno, drugari! Oh my god. Oh, wow, dva boga, a? E pa okej, fuck you, umem i ja da stavim... Okej, imam da stavim jednog boga, ali onda također imam da stavim i ninja. Da li želim ninja? Želim fireworks. Tako, želim fireworks. U redu, da vidim šta ćete sada da uradite. Brzo, želimo da... Hej, lady. Hej, lady. Želimo da ubijemo one čiki što nose gromove. Njih želimo da ubijemo najviše. Nemoj da gađaš zmije, zmije nisu bitne. Bogovi jesu bitni, jer su ovo štitni brdi. Jer kad dođe, gotovo je! It's the end! You bitch! You ugly bitch! Okej, nisi ugly, šalim se. I love you, I love you! Come on, kill them all! Je li toliko teško da ga pogodiš? O, uspjela si, o, wow, nice, good job, you su ugly. Compact formation.
O, u redu. Ovo izgleda... Imaju prvi red Vikinge i onda Barasekse, naravno, naravno. Of course, ali zašto imamo ovoliko puno mani za to, jer mogu da ih ubijem veoma lako. Možda treba da, možda treba da bude malo gori. Wow, alala sam ja pun sebe. Mislim, drugari, ozbiljno, jako sam pun sebe. Ima da stavim ove da vidim. Jer ovo delo je veoma lako. Znate, i onda želim da bude malo teže. U stvari samo želim da vidim da li može ovi manki, da li su stvarno toliko dobri. Da li vrede da manis? Ne vrede da manis! Ne vrede, patetik. Imam ideju, ali da li će da uspe? Oh no, nije uspela. Nije uspela, u redu, ima vreme da uspe. Ima vreme da uspe. Pogodili ste vašeg, nema veze, nema veze. To se dešava, to je u redu. To je u redu, imamo ice archere. Oh no, došli su do nas, come on you guys! Jel ovaj skočio dole? Fuck, nije skočio dole. Imam ideju! Neki bi rekli da sam madman, ali to nije istina. Ovde postoji jedna taktika koju samo izabrani mogu da vide. Koju samo izabrani mogu da vide. Da li će da uspe? I don't know. Ne znam. Ne znam da li će da uspe, ali znam da izgleda zabav onako i šta. U jednom trenutku svi njihovi lete. Evo ga odlete. Sve u redu. Yes, okej. Sve je fajn, sve je fajn. And he's out! You're out! Ok, šta se rešao ovde? Panite dole. Ok, odletao nekako. Iza njega odletao. Oh no! Oh no! Bilo je tako dobro, bilo je tako good! What went wrong? Ja sam uporan s ovom taktikom. Znam da ima da uspe. Znam da ima da uspe. Vidite, prvi su zaleđeni. I ovi se tamo pobiju oko Frodoe. I dok oni to tamo reše, ovi su zaleđeni! I imamo i strelce, ne samo da ih zaledimo, nego ih i ubijamo. Gde ovaj drži štit gore? Vidite, uspeva taktika! Oh my god, taktik iz drugari. To je bio pravi smeh, by the way. Gledajte ga, ukočio je se, oh my god, moj vrat se ukočio. I on je se ukočio. Wow, to je bio timing. Ali vali victorious! Great leap, aha, zato što imaš ove ovde, imate baitujem. Imate baitujem, I'm gonna bait the shit out of you. A ako stavimo jako puno Valkyres, jer Valkyres malo kontriraju ove što skaču. Skrenu im pažnju i onda dođu do ove strelce. Ovi strelci su najveći problem. To su Ice Archer strelci. To je još gore. To je još gore, agility je bila moja jedina prednost ovde. Oh no, moje svrake su sve mrtve ovde. Okej, dame i gospodo, gde su svih uzrasta, stavite vaše opklade dole u komentare. Da li ovo ima da uspe? Ima da uspe đavola. Ako vidim nekome strelu iza leđa. Ako vidim nekome strelu iza leđa. Za sad ne vidim. Ima ja da vas ubijem. Sve u redu, držite i steady as she goes. Napadaju, uzvraćaju i oni su ice archer, sve u redu. Tu su samo da vas uspore. I mi njih možemo da usporimo. Pokušao da skoči, ali je se sad smrzo jaran. Da li vodimo, da li vodimo? Okej, definitivno vodimo, da li vodimo? Yeah, pogledajte kako paraju samo kao domine neke. Pathetic si! Jagli! Yeah, wow. Kako si još živ, to mora da boli. Ti si skroz ukočio. Koliko su naši živi? Znao sam da ovo ima da uspe, prošlo sam znao. Možda mi je trebalo 7-8 pokušaja, ali je bilo easy. Znate, shut up. Blizzard, 7500, are you fucking kidding me? Gde je tajna jedinica ovde? Gde si ih sakrila, igrice? Come on. Nemoguće da samo ovo. Nemoguće da samo ovo. Ozbiljno, samo ovo. Ima da stavim ove da se žrtvuju. Mogu sa svrake da vas poubijam. Mogu li sa svrake da ih poubijam, drugari? Ima da stavimo i halflings ovde da se žrtvuju, jer zašto da ne? Za to služe. Mislim, previše novca za tako lak level. Nije da sam pun sebe, ali ozbiljno, 7500. Mislim, mogao sam i džina onog da stavim. Oh, možda sam, znate, sudio prerano. Možda je bilo prerano. Okej, bilo je prerano. Okej, come on, ovo mora da uspe, imam kraljeve. Imam kraljeve i strelce. Imam kraljeve i strelce, previše Valkyres. Ali imam kraljeve i strelce. I sve je fajn. Sve je... Hey, sexy lady. I'm gonna get you. I love this game. I love it. Nije me čak ni krivo. Ako izgubim, mislim, mogu lako da ih pobedim.
valjda. Trebalo bi. Mislim, kam da fuck on? Koliko mi para treba? Jel ovo dovoljno? Jel ovo dovoljno igrice? Ubijte proklete Valkyrs! Nije teško! Vidim mnogo više mrtvi... Ja, tako je grupa moja, come on! Come on, drugari iz bivšeg 7-3, vi možete to da uradite. Okej, možda i ne možete. Ali da li će sve od sebe? Oh my god, sve su ih po... What the fuck, šta ovi... Šta imaju ovi po ovak ubijaju? Želiš meća u igrica, a? Jel to želiš? Samo me gledaj. Oh my god, pogledajte kako je ovo epic. Kako izgleda epic, kao da dolazi iz maglu. Go, go, go! Ovo bi trebalo znatno da mnogo ubrza naše strelce. Kao jako mnogo brže, ali mi ne ide od ruke. Zmije su tu da skrenu pažnju. Što mislim da nije uspelo. Šta je sa ovom njihovom taktikom? Zašto je voliko dobra? Ne bi trebalo da je. Ima da stavi vaj giant-a! I'm pissed off! Ja i pun džavo healera, jeste knight-ovi punu healeri. Tako da vidim šta ćete stara da uradite. Ja, ja niste sad toliko jaki. Healujte ga koliko god možete. Što više... Tako i štit treba da stoji. Tako štit i treba da stoji. To je u redu. What the fuck? Kako me ubio ovako? Tako mi svega. Ima skroz. Kama, hajde, hajbače. Morate nešto raskinete odatle. Sve u redu. Imamo zombije tu da se žrtvuju za nas. Oh-oh. Oh-oh. Oh no. Oh no. Oh-oh. I gotovo. Gotovo. Cim priđu, vi se usparičite. Okej, drugari. Nema više šale sa mnom. Što je mnogo, mnogo. Mislim, ja imam svoje granice. Ja imam svoje granice. Frodo i... Znate što treba da radite! Tako je. Treba da stavimo 3 FPS. Jeste, tako je. Pijerite ga! Pijerite ga sve! Oh my god, udaraju. Kako ih udaraju? Izgledaju kao mali zombi. Jeste, tako je. Pogledajte ga! Oh my god, brutalni su! Nose svoje telo da pokažu neprijateljima. Ovi Valkyri su OP. Mnogo OP, drugari. To je sve što čujem. Preteško je, why? I klaber. Nikada ne podcenjujte moć klabera. Možda spasi dan. Imam osjećaj da su naš jedini spas ovde svrake. Što se desilo ovde? Artemis i cheerleader. Da ubrza još više njegovo ovo spamovanje sa strelama. Mislim, posao ti je da navijaju sa nju, ne da radiš druge stvari. Ali hej, dokle god je, daj to motivaciju samo napred. Nije bilo drugog spasa, drugari! Nije bilo drugog spasa! Moralo je ovako da bude! I zadnji level! The Viking Army! Ako je ono bilo onoliko teško, sa 7500 ako se ne varam, ovo ima da bude brutalno, znači. Da li Ice Giant može da se nosi sa ovime? Finalna bitka! Da li možeš to da izvede? Sada ćemo da vidimo. Svi su se sudarili gore, oh my god. Svi su ga zaskočili, ali on se drži! On se ne da! On je the smackasser! Yeah, smack... Jer smacko je to tu buti. Ne možeš, nemaš ništa protiv njega, Jarl! Carl! Yeah, punch him! Punch him! Pussy ass little bitch motherfucker! Ah! What's up? Ah, nije la... Nije teško! Nije lako, mislim! Okej, ne znam što sam htio da kažem, ali easy! Easy! Mislim, treba mi challenge neki. Well done, thank you for playing. Easy! Dynasty developeri, easy! Mislim da sam da ovo ima da bude neki challenge, drugari. Ostavite like ako želite da snimimo vaše bitke. I recite mi u komentare kako je vaš dan prošao danas. Tako je, interesuje me. Verovali ili ne? Da li vas je neki drugi youtuber to pitao? Čisto sumnjam! Ali ja za razliku od drugih se brinem. Okej, drugari, vidimo vas u sljedećoj epizodi. Ćao!